debitantsko ostvarenje reditelja i scenariste Bojana Vuka Kosovčevića premijerno je prikazan 11. novembra u Sava centru. Priča o Beogradu, posmatranom iz ugla tri mlada čoveka kroz događaje koje se međusobno dopunjuju, smeštene u 90. godine i inspirisana stvarnim događajima. Toliko od mene, a nešto više čućemo od naših gosti. Tako je, to su i glumci filma Jelena Matijašević i Boris Jagir. Dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro, dobro došli. Kako je protekla sama premijera? Fenomenalno. Kakvi su utisci? Pa mi smo prvo prezadovoljni. Mi u svakom intervju kažemo, mi jako dugo radili na ovom filmu, zapravo tri i po godine. Da. Ovo pa dobro, to u Srbiji je normalno. Kad započnete nešto, dok izmolite novac, dok izmolite da nađete ljude koji će da rade, mi smo se izborili, beskompromisno smo radili na ovom filmu i prezadovoljni smo što smo stigli do Sava centra i do premijere koja je protekla fenomenalno. Mi smo prezadovoljni. Da, obično se dešava da glumci ne vide svoj film, nego da ga vide tek na premijeri. Da li je to bio slučaj i sa vama? Ne. Znači, vi ste ga gledali, znači, dok niste rekli to je to, e, tek onda krećemo. Pa dobro, nije ni tako. Mi smo pogledali film, na primjer, dve nedelje pred premijeru i to je bio šok. Pošto, kada smo gledali pre toga, tu nije bio ton dobar, nije bio zvuk obrađen, nisu bile animacije urađene i onda kada smo ga pogledali, mi smo bili šokirani i kao, okrenuli smo se kao, kakav je film? To je to. Boris, bilo to moje? Jel moguće da su mi ovako glumili? Da, moguće da su. Boris, bilo konkretno kod tebe treme, kako će publika da prihvati sam film? Pa uvek to postoji kod glumce, jer vi kad završite sa samim snimanjem, onda više tu nije toliko do vas, ali onda je bitno da imate poverenje u reditelja, u celu ekipu koja radi tu kao postprodukciju. I jednostavno mi smo imali puno poverenje i verovali smo da će to ispasti fantastično, kao ovo što smo izlepili na samom početku i kada smo pročitali scenariju, ja lično. Da, ajmo kad smo već kod scenarija, malo da nam otkrijete to čisto o čemu se radi. I koje su vaše uloge? Da. Pa da, štijec. Nemojte puno da otkrivate, da bi ljudi gledali. Čak da ih zainteresujete. Pa eto ovako, ajde ja ću. Ajde. Pa radi se u tri priče koje se prepliču. 90. godine, eto reditelj je napomenuo da generalno film je takav da se bavi na neki način i ljudskom dušom, zato što ne predstavlja problem kao takav, već se bavi ličnošću. I to su ta neka univerzalna dela koja su i u 90-im aktuelna i danas, jer se čovek u suštini ne menja. Tako da je ova neka univerzalna priča, 90-ih je kao, u 90-ima je smeštena radnja, ali reditelj kaže kao navodno se vraćaju u 90-te i taj trend, da on kaže da 90-te nikada nisu ni... Tako je, nema više u 90-te. Slažemo se, da. Ako, evo, hoćeš da... Zvini, jesi teo da dodašiš nešto? Pa eto, moj lik je taj klinac, to je druga priča, Sumrak idola. Meni je idol Kale. To je zapravo pravi onaj klinac koji, mislim, u to vreme su kriminalci bili najveći šmekeri, imali su dosta para, vozili su dobra kola i to je klinac koji vidi tu neku sliku i on bi teo da bude u centru pažnje, on bi teo da se sve devojčice zaljubljaju u njega. I on ulazi naivno u celu tu priču, ne znajući u šta se upušta i eto, onda gledajte šta se dalje dešava. Dobro, koja je tvoja uloga? Zapravo, ja bih samo da dodam, znači, te tri priče govore o... Prva priča govori o Skinneru, ili ti Skinheadsu, i njegovom životu, i njegovom životnom viru. Druga priča je takva, kriminalna, a treća je čoveka koji se, to jest momka koji se vraća sa ratišta. I onda se njihovi životni virovi prepliču i zapravo oni su odrasli zajedno i onda kako su nastavili svoj život. Ja glumim u prvoj priči devojku Skinnera, to jest zapravo kada ljudi pogledaju film, možda ja čak i nisam njegova devojka. Ili ja to samo želim da budem. Ali dobro, mislim da jesam. Ja sam ubeđena do kraja filma da sam ja njegova devojka. Koji je negde možda i svetla tačka njegovog života koju on i ne vidi i neće da vidi. I zaljubljenju drugu, što je najgore. Pa si se izborila sa tim? Dobro, nemoj da nam kažeš. Nemoj da kažeš, neka ostane tajna za gledalce. Dobro, kažite nam, ko sve glumi u filmu? Pa dobro, napomenuli bi, mislim, zaista Mirjana Karanović, Emir Kusturica i Dragan Nikolić. Oni su nam dosta pomogli i hvala im što uopšte su pristali da rade sa nama. Mi smo zahvalni zato što je sam Emir Kusturica rekao da taj entuzijazam koji su pre svega Nena Dokanović i naš reditelj Bojan Vukosovčević pokazali Emiru, on je rekao da je to presudilo.
tu je Boris Jagir, ja, naravno glavni glumci Nena Dokanović, Srđan Pantelić i Nebojša Đorđević, tu je Marina Vodeničar, Aleksandar Todorović, ima nas mnogo. Kako je došlo do toga, evo Boris, izvini, Bane. Ne, ništa. Do saradnje, kako je došlo do cijela ova ideja? Pa u sam startu Vuk je napisao scenariju, a mene su eto našli u pozorištu, igrao sam jednu predstavu. Da, stvarno, Vuk je odgledao predstavu. Gde se ne nalaze glumci često, to je jako zanimljivo. Šta ćete tamo? Vi su na vašoj ulici. Da, dešava se svašta. Ili u kafani. Da. E, tu da. Da, tu da. Pozorište kafana nekako idu. Da, ja bih vas pitao samo nešto. Vi ste relativno mladi glumci. Koliko vam je značila sad saradnja sa ovakvim iskusnim, da kažem, glumačnim veličinama? Da, pa kako ne. I što su vas oni savjetovali? Pa nažalost... Su vam davali savjete, naravno? Pa ne, naravno. Nažalost, neki od nas nisu imali iste snimajuće dane sa Mirjanom, Draganom i Emirom, ali svakako raditi na projektu gde oni učestvuju velika stvar. I kada... Znate kako, jako je čudno to... Ajde, kako da se izrazim? Bore se pomozi. Ne, nego hoću da kažem da smo mogli da prisustvujemo svi tim danima, mi bismo došli na snimanje, ali prosto nije bilo moguće. Zamislite sad nas 60-oro, dok Mirjana Kranović i Emir glumi, a mi iza kamere gledamo. A gde se snimalo? Pa svuda to. Ali u Beogradu? U Beogradu, da, pretežno u Beogradu. Pa da, spustim, jedino su negde u Užicu, koliko ja znam. Da. Ali u Beogradu pretežno se snimalo, pošto priča o Beogradu. Da, evo, kako su sad vaše dalje dešavanja? Boris, nastavljaš sa pozorištem? Da. Ne, pa nisam više u pozorištu. A, da, slava ti udajila. Samo filmovi, samo filmovi. Pa ne, tako se to desilo. Pa nije već dugo, već jedno dve godine. Slabo ovo je nešto, igram. A tamo sam možda napraviš paralelu, pozorište ili film? Pa može, da, svakako. Mislim, različite su stvari, zato što, mislim, malo ajde da uozbiljim. Što se toga tiče, generalno razlika je upravo u tome i kad vidite predavanje koje vas uče, mislim, na fakultetu, to su scenski pokret, tehnika glasa, dikcija, to su sve nekde neki spoljni elementi, naravno, koji moraju da budu pokriveni iznutra u pozorištu. I u tome razlika između pozorišta i filma. U pozorištu je akcenat na spolja sa pokrićem, dok je i na onome kako je nešto izrečeno, govor, radnja i tako to. Dok na filmu je akcenat na onome što je neizrečeno, na onome što je ostalo unutra. Što se nije reklo, to sve kamera zapiše, ali tako kada... Znaš da ti je Elena tako gleda? Ja moram da zapišem neke njegove izjave, zaista. On je moj mlađi kolega, ali tako... Ti ne bi ništa dodala više ovde? Ne bih ništa dodala, ne. Ne, ovo je fenomenalno, ja sam ponosna starija koleginica. Hvala. Dobro, koji su tvoje dalje planovi? Evo da se nadovežem na Banetovo pitanje. Ja trenutno radim jednu predstavu u Akademiji 28 na novoj sceni. Neću ništa da vam otkrivam. Krajem novembra bi trebalo da bude premijera i ja sam zadovoljna i ponosna. Biće valjda dobro, kao i film. Gledate svi imali prilike sada da vide trailer, odnosno makar deo, tako da ih pozivamo da pogledaju film Vir, koji se trenutno nalazi na redovnim repertoarima u bioskopima, pretpostavljam. Jeste. Mi vam želimo mnogo sreće i mnogo uspeha u svim daljim planovima. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.